tvoja slaba tačka. Kao da ti nisi dobro. Koja slabost, bro? Ću dokaži, čekaj, došli da se izvinim ako sam ga uvredio, nešto nije. Ja sam mu sad lepo rekao, dovedi jednu ribu moju, neka ti kaže da se meni nije digao kurac. To je tvoja sramota što se dozvodio. Šta se bre, šta se ti uopšte? Ja ne razumijem šta si ti. Zadim kurac da izrekam po svima njima. A što? A šta je bilo pre toga? Ništa, ova seljančura, bre, pravi tu neke priče, bre. Ono, kako pravi njemu, kako pravi... Da, bre, tako počeo mene nešto. Gde su ti? Ona je bolesna, bre, u glavi. Bolesna. Dobro, šeć. A, dobro. E, pa jednu noć je dovati i ona kaže, va, to si je. Ko je dovati? Pa ono, kad se ti pomijenu. Ne, nego, pazi, ja radim ovako trušnjaki. Preksinuć, ovako radim trušnjake. Rekao je, sedi mi na noge. A ona sve nešto krije dupe, kao da ću da je uvatim. Ja kažem, neću te vaćarim, šta kriješ dupe, rekao. Ovako stavlja ruke. I ja kad sam završio, ne znam koliko trušnjaka, ja kažem, e, sad možda ide. Namerno, zato što mi se tu foliraš da si neka... Dama, razumeš? A ti si kurvetina, očigledno su svi rekli, tvoj dečko ne može te podnese, koji je bio s tobom dve godine, kaže da ga lažeš o svemu. Ali dobro, ne treba nikada sudiš. Ne, nisam ja njoj to rekao. Nego, ona se folira non stop. Šta nisi rekao, žuti pet puta? Rekao sam je posle, kad je ona meni kaže, smrdljivi, idi, okupaj se, pičko p***. Čula sam sve to. A što se mi ložiti? Ja ne razumem, brate. Što ti plačeš, iznerviraš se i izađeš? Zato što sam slaba. A jesi ti slab? Jesi ti slab? Ne. Pa što se nerviraš? Zato što bih se prebio. Pa onda... Pa nemoj da se nerviraš. Ne, pa kad sam tako ustanem, kad mi pun kurac, ja sam slaba. Kad je napadnu svi jebe. Ja priznam, razumeš. Ali znaš li ti ovo koliko je ona druga osoba sad nego prije, čovječ? Ko? Pa Mina. Pa. Zreli. Ali Mina je dobar čovjek. To je ono što sam ti rekao. Ti si mlada, ljubite, brat. Bila ona s Tomom ili ne, bila ona je dobar čovjek, pa je dobar čovjek. Ja sam to video, ja sam ušao i ovako je gledam. I onda sam, jesam ti rekao ja to sve. I onda ona meni dođe, kaj ti si moj drug, moraš da dođe. A, to da. I ja, brate, raspilavim se na to, ne moram ja da imam nikad ništa s njom, ja ću mi da poštojem i to je to. Ne moraš. A? Pa ne moraš. Ne, nego ono Mićinu, kao on se zaljubio. Jeste, bravo, Mićo, ja sam se zaljubio. Ajde, dobro, mi svi znamo, ja ne znam ko se loži na to. Mićo je zajeban, pre, ja Mićo obožavam. Gde ću? Je Milan zaspao? Da. Ostavio sam u stavi da stavi na radijator, nisam mu rekao. Ovaj... Ja sam stavila tamo na stolicu, nadam se da mi niko neće dirati, nisu valjda tolike kretene. Ne treba uopšte da tu skačeš i govoriš tako ćeš ti ne znaš da previš. Maliciozno. Maliciozno? Da, imam pretpostavku, ali je... To znači da si, kako se zove, da si skeptičan za sve, da te sve vrijeđa, da nisi baš siguran ono što govoriš, da si labilan. Onda je lupio glupost. Da si labilan. Pa ko ti to rekao? Onda on ne zna šta, zbog toga što si ja rekao, ja sam maliciozno. Ko je rekao? Filip. Ja sam konto da to znači da izdižem sebe preko njega. Ne. Da se vadim preko njega. Ne, ne. On je debil. On je tek debil sad. Koristi reči koje ne znam šta znači. Ja, matori... Pozdrav za moju ekipu s posla i za onog jednu glavetinu Tomu, a on zna ko je, nije ovaj Toma, nego moj Toma, koji kaže, dobri moj časni Žule, nemoj se ti nerviraš, ti si pravi čovjek i takav, svaki čovjek treba da bude. Nemoj unutra ideš tamo, nešto se raspraši. Nemoj da sađe. Stavio sam da pečem. E, Bora, dođi sekund, treba ćeš mi nešto, samo da Toma izađe iz kupatila. Pošto je Toma ostavio majice i to. Ništa. Šta mogu da bila? Nešto. Dobila pre 15 dana. Pa valjda.